Đoda, Đoda. I tako, koji hoće da se uplaši, da se prestravi, treba da dođe ovdje na groblju u Petlovac. Kaki narod, tako i groblje. Stalno se pitam što smo tako nemarni prema svojim najmilijima. Mene pričao pop Stanislav, znaš, da će da dođe taj dan neki, ili kad to bude kao neko vaskrsnuće, da će svi ovi pokojnici da ustanu iz svojih grobova i da nešto velim. Pitam se ovako, gde će taj narod sunciti kada isano, razumeš te? A ja bih voleo, dok se to ne desi, ja bih voleo da budem živ. Znači, i da se makar još jedared sretnem, da vidim mojega bata Milašina, da vidim Đodu, da vidim Dragojla, Žotu. Dalje je to tačno što narod priča, kaže o pokojniku sve najlepše. Ne znam, ali nisu oni bili loši ljudi, dobri ljudi, mislim, nisu bili mnogo zaguljeni, ovako. Red slanina, red meso, tako, znaš. Mislim, ja sam mojega bata Milašina voleo, to strast Boža, bio dobar čovjek, na leba da ga namažeš, ali Dragojlo, on stalno priča, ono, kaže, nemoj se ljutiš, a niko se ne ljuti ništa, on priča stalno, nemoj se ljutiš. On to unapred, znaš, da se neki ne bi slučajno ljutio. Dragojlo, nek mu je laka zemlja, taj mrava u životu nije zgazio. A Đoda bio zajebant. Kad ga pogledaš 50 kila, ki džak cementa, razumeš? A ono glavče mu kiluk prištevac. Rekao bi čovjek, nema ništa u njemu, nema ni mozak, nema da otvoriš samo paučinu unutra. Ali Đoda bio pametan čovjek, možda najpametniji u celem Petlovcu. Tim si mogo bre da se razgovaraš lepo, da se ispričaš, mogo si mnogo i da naučiš od Đoda. Ali bio šaljivdžija, ovako voleo da se zadeva, da izvodi špecije, da izvodi burgije i tako, znam. A voleo on svakoga da začikne malo to, ali znao je i za sebe da napravi šalu i da... Đoda. Jedne godine, ovako zima, sneg udario, tmuša, ne zna se kad je dan, kad je noć. Mačka i miš spavaju zajedno, razumijem. Mi dećemo, šta ćemo, mi u kafanu kod Jakoja. 2 dana i 2 noći nismo izbivali. Popilo se strast Boža, kanđelosali smo ga, pa to je jedarec samo, znaš. I samo čuješ udaru domine, razumijem, udaru i ko izgubi, on normalno plaća piće za celu kafanu. Mislim da taj kuj hoće pivo ili ovako ili onako i tako. Kad Jakoj, on se bio narovoljao prilično, znaš, i veli on, kaže, ja nemam ništa s tem. Kaže, vi, kaže, samo ločete ovdje jave po im, niko se ne vata za novčanik, nema više pića, nema ga. Ono kafana, kako nema, bre, Jakoj, što si skapnik? Jedni ga psuju, jedni ono, znaš. A kad moj bata Milašin, nek mu je laka zemlja, on ustade i tada onako na sred kafane i veli, kaže, znate šta? Ljudi, kaže, ja, kaže, imam jedan predlog. Kaki predlog, šta imaš ti? Kaže, ja bih predložio da se mi takmičimo. Kaže, možda se takmičimo kuj više može da poje srču. Mi smo porazbivali, ono, znaš kako, malo i pevali, veselili se, pa ono, tras, bum, kaže, kuj može više da poje srču, a, kaže, bolje bi bilo da merimo, kaže, kuj ima dužu onu stvar. A ja velim, rekao, ajde bre, rekao, slepče jedan, bre, što da merite, bre, što da merite, pa ima da me matiram odmah, bre, koje, ma kaki tu da, s kim, rekao, da merim? Kad? Otud više, sa onom, pogledam ja, a Đoda ovako kube,
on popio gajbicu piva i naroljao se i to i tako. Pa ja vidim njemu, šta bre Đoda s tobom da merimo, šta da merim? Imaš to šoče, bre, rekao gaće, bre, ono ti otišlo niz nogavicu, kad on se naljuti, znaš. Pa izađe onako, on kaže, ja predlažem, kaže, da vi jete srču, a ja i Radašin, kaže, da se takmičimo ko ima dužu onu stvar. Kaže, zato što Radašin švaler i mnogo se puva kako on. I tako, beži bre, Đoda bre. A beži, rekao, a on vidi, kaže, Radašin se uplašio da ga ja ne pobedim. I ma sad ćeš, kaže, ti da vidiš dalje šoče ili šotan. I on dođe onako na sred kafani, počne da skida pantalone, čovjek, znaš. Kaže, ajde, kaže, a ko ćete da merimo ko ima najdužu onu stvar, kaže, spajajte ostale majke. Bože, gospode, on kao da ga on, da. I tako je to bilo. Taki je bio Đoda. Šta će jedan nesretnik? Ja tako dolazim tu i donesem mu po neko pivo, a Đoda on nije voleo, mislim po jedno, on voleo po dva, zato što on nije znao pošto košta jedno pivo, samo pošto košta dva. Đoda. Ali ja mu tako donesem, a on šta će, ne možda popije. Ja metem tu tako, dođu kučići tu po groblju idu i oni obale ono pivo, ono se raspati, ide dole u zemlju i tako. A sad isto sam dono dva. Ali dono sam dva, ali Đoda, izvini, nije baš neka žega, ali jedno za mene i jedno za tebe. Ajde, Đoda, nek ti je laka zemlja. Tako. Šta da kažem?